Tu su moje braće, samo gazimo. Vi samo kopirate kako radimo. Kakav blam? Nemoj, molim, taj neka druga. Ja. Da. Nećeš meni dobaciš. Dobar dan, dragi gledaoci. Došli smo i do 6. epizode izbora za zaštitno lice Creative Vision produkcije za 2024. godinu. U ovoj epizodi su devojke imale zadatak da se fotografišu u našem studiju. Takmičarke su imale 2 teme koje im je dodelila naša produkcija, dok su jednu temu imale priliku same da odaberu. Zbog velikog broja fotografija, uskoro će sve fotografije biti na našoj Instagram stranici, gde ih i možete pogledati. U ovoj epizodi naš tim je odlučio da nas napuste 2 devojke, a pošto smo u prethodnoj epizodi imali igre u kojima su pobednice bile Dunja Mikarić i Tijana Vasiljević, njihova nagrada je zaštita od izbacivanja u ovoj epizodi. Za devojke smo i u ovoj epizodi pripremili zanimljive igre u našem studiju, a kako su se u tome snašle, pogledajte u sledećem prilogu. Iz kojeg je filma replika Kako Tanjug javlja, ja te volim? Stvarno ne znam. Ne znam, Lajanje na zvezde. Lajanje na zvezde. Ne znam. Ne znam. Lajanje na zvezde. Ne znam. U kojem gradu se nalazi Most ljubavi? Most ljubavi. Jao, neka glupost, neka banja fazon. U Vrnjačkoj banji. Vrnjačke banje. Pa Vrnjačka banja. Vrnjačke banje. U Vrnjačkoj banji. Vrnjačka banja. Vrnjačka banja. Vrnjačka banja. Koja učesnica studira fakultet za nutricionistu? Nutricionistu. Wow. Ne znam, možda Lenka. Milica Đorđević. Milica Đorđević. Milica Đorđević. Milica Đorđević. Ja. Milica Đorđević. Milica Đorđević. Milica Đorđević. Navedi devojke koje su pobedile u igri u drugoj epizodi. Ja sam povedala. Tijana, Lenka i Milica Obradović. Ja. Anđela Jakovljević. Kristina. I Lenka. Ja sam jedna od te 4. Milica Obradović. Kristina. Ne znam. Kristina. Ja. Lenka. Marija. Dunja. Lenka. I ne znam ostale 2. Druga epizoda, mislim da je bila Milica Obradović možda. Lenka Babić. Tijana i Andrijana možda. Milica Milošević. Lenka. Andrijana. I Milica Obradović. Lenka, Kristina, Dunja, Tijana. Lenka Babić, Tijana Vasiljević, Kristina, Milica Obradović. Kako je nadimak Nenadu? Tvoj nadimak? Da se šališ sad. Rakićko. Rakićko. Ne. Rakićko. Kako se prezivaš? Rakić. Rakićko. Ne znam. Čekaj, znam. Ne znam, ajde. Ne znam. Rakicko. Ne znam da se to piše na Instagramu. Rakićko.
Nemoj tako. Ne znam. Sa kim je Teodora Džehverović bila u vezi u realitiju? Eto, znala sad će neka ovako pitanje da bude, nemam pojma. Anđela. A nisam pratila, ne znam ti ja... Ne znam. Anđela. Anđela. Sa Anđelom. Ne znam, Kristijan Grey. Ne znam da peva o njemu. Anđelo. Sa Anđelom. Kako je pravo ime Dari Bubamari? Nemam pojma. Radmila. Opet na moja faca. Ne znam. Dara Bubamara. Ja, ona ima baš neko onako oštro ime. Ali ne znam. Nemam pojma. Radojka. Ne. Nemam pojma. Nemam pojma. Koji je nadimak pevačici Anđeli Ignjatović? Breskvica. Veštica. Angelina. Pa to je ono Pile moja što peva, ne? A, Breskvica. Nemam pojma. Breskvica. To ona. To. Breskvica, jel da? Breskvica. Breskvica. A, Breskvica. Sa kojim glumcem je Sloboda Mićalović u braku? Važi. Važi. Next. Vojin Četković. Vojin Četković. Kako to da ne znam? Tako kažem Nenad. Ja ne znam kako se zove ono u stvarnom životu. Sloboda Mićalović, joj, tačno mu znam lika, ali ne mogu setim kako se zove. Glumili su zajedno u Ranjenom orlu. On je nju tamo ostavio, ali ne znam kako se zove. Znam kako izgleda, ali oni su glumili u Ranjenom orlu i u Nepobedivom srcu, ali ne znam pravo ime. Vojin Četković. Vojin Četković. Vojin Četković. Koji teniseri su bili najveći rivali Novaku Đokoviću? Kako se sad zove jedan? Jednog znam, drugi nemam pojma. Jel Nadal? Roger Federer i ne znam. Rafael Nadal i Roger Federer. Kako sam ga loše rekla? Aj, ne znam. Ne znam. Ma, de znam. Ne pratim sport. Joj Bože, da se kažem Ronaldo. Nadal i drugo ne znam. Rafael Nadal. Roger Federer. Nadal. I ne znam. Sramote. Čekaj. To su... Deda će da me ubije. Čekaj. A znam bre. Na vrh mi jezika. Koji je nadimak Novaku Đokoviću? Nole. Ne znam. Đole. Pa ne znam. Joker Nole. Je li to? Ne znam. Pa Nole. Ne znam. Ne. Nole. Joker. Kako se zove jedini srpski košarkaš koji je bio MVP NBA lige? Sad pozadi ovako da ubaciš, ako mene vide kako ćutim, i idu crčci ovako samo pozadi. Nikola Jokić. Nikola Jokić. A što sport? Ja stvarno ništa ne znam o sportu. Baš ne znam. Ma, de znam. Nikola Jokić. Ne znam. Ne znam. Ne znam sport. Jokić. Sa kojim našim košarkašem je Adriana Lima bila u braku? Važi. Ne znam.
Adriana Lima? Puno blage vezme, nema ko je to. Ne. Ne. Pa što košarkaši, ne mogu više, ne znam. Ne znam. Ne znam. Koji američki novogodišnji film je najpopularniji na svetu? Sam kući. Ništa, zove se Samo kući. Sam kući. Samo kući. Samo kući. Bre, Samo kući. Samo kući. Home Alone, sam kući. Sam kući. Samo kući. Koja influencerka je inspiracija Mariji Milošević? Lea Stanković fazon. Lea Stanković. Možda je rekla Lea Stanković jednom. Jeste? Reći. Lea Stanković. Ali to znam, a zato za srpskog košarkaša ne znam. Super. Lea Stanković. Lea Stanković. Lea Stanković. Brat. Lena. Lea. Lea Stanković. Lea Stanković. Kakav frajer prilazi Editi u novoj pesmi koja nosi naziv Monika Bellucci? To je sprdnja beš inače, jel da? Ona kaže 0,5, ali nije 0,5 nego napet. Ne znam. Napet. 0,5. Ne daj Bož da je 0,5, ali napet je napet. Napet. Odnosno 0,5. 0,5. Prilazi mi frajer 0,5. Zašto 0,5 pomagne? Taj deo znam, toliko znam. To ne, mislim, slušala sam pesmu, ali ne znam, nisam gledala baš spotu. 0,5. Znam da ima na TikToku neka fora. Ne znam. Napet. Kakva je koža u naslovu naše poznate serije? Tesna. Tesna. Tesna koža. Reši. Tesna. Tesna. Tesna koža. Tesna. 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 A to? Hoštapler. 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 Soko. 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 Jesam glasna mnogo. Harmonika. Lemon. Harmonika. Limun. Harmonika. Harmonika. Telefon. Nema šanse. Nova godina. Nova godina. Veseli. Vaga. Veseli. Faca. Veseli. Facijal. Veseli. Facili. Taktika. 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 Tehnika. Taktika. Taktika. Da. Plavuša. Plavuša. Plavo. Plavuša. Plavuša. Provokacija. Provokacija. Provokacija.
Brodogradnja. Brodogradnja. Gradnja. Grad. Ne deri se. Gradnja. Brodogradnja. Moram brzo da ovo. Šta je? Tesari. Tesari. Tesar. Tesari. Tesari. Da. Treba da stvara u sezonu. Šta je vam? Što piše varikina? Varikina. Ne znam ni ja šta je. Varikina. Varikina. Da, ne znam ni ja šta. Ovo ne piše. Brzo. Ubre, šta je vam? Duga. Ne, šta je pro? Šećer. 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 Šiška. Šećer. Čačkalica. Šišarka. Otvaraju usta. Destrukcija. Kako? Destrukcija. Turci. Destrukcija. Tuci. Destrukcija. Nemam pojma. Trnje. Nema šanse. Trnje. Trnje. Model. Body. Model. Bojler. Lubenica. Da. Žvakaća guma. Žvakaća guma. Ajde kući, bre. Bombona. Pomoranđa. Bombona. Teče vreme. Bombona. Bombona, jeste. Tabla. Tabla. Da. Jabuka. Kikiriki. Jabuka. Jabuka. Da. Ananas. Ana. Ananas. Kukuruz. To je to. Kontejner. Hotela. Kontejner. Kontejner. Ma to. Telefon. Eyeliner. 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 Ajde. Planina. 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 Blankina. Planina. Obruč. Ma pobedile smo. Idemo. Dobro. Zalazak sunca. Izlazak sunca. Sunrise. Horizont. Izlazak. Izlazak sunca. Zora. Ne, stani. Svitanje. Šator. Piramida. Pide, kasno. I kad pre. Jel možda znaš? Možeš? Kuća. Ne. Kocka. Ne vidim od koska. Fudbalski teren.
Košarka, ne, nije. Fudbaler. Hokej. Sport. Lopta. Američki fudbal. Golman. Lopta. Šutiranje na go, šutiranje na go. Lopta odlišla. Out. Go. Penal. Penal. Fudbaler nije. Faul. Dodavanje. Fudbalski tim. Ekipa. Fudbalski tim. Fudbaler. Fudbalski igrači. Fudbalski teren. Fudbalski teren. Sport. Fudbal. Fudbal. Od kocka vidimo ništa. Kocka. Kocka. Rubikova kocka. Zatvor. Ćelija. Kavez. Moj bivši u njemu. Poker. Doste. Kuća. Ja uvek probaj sa kućom. Aha, film, scenarij, kako se zove ono? Film? Scenario. Filmska Kako se klapa. Film? Dobro, film je... Prvo reč. Da, bolje da si od treće počela. Mislim da ti je lakše, ali ajde. Bravo. Znači treće. Ne vidimo. Zvezda. Filmska zvezda. a ne 3 reči. Zvezda. Film, zvezda. Došlo je vreme da saopštimo koje dve devojke nas nažalost napuštaju u ovoj epizodi, a to su Marija Milošević i Andrijana Nešić. Hvala puno devojkama na učešću, nadamo se da ćemo se družiti sa vama i van emisije. Hvala i vama, dragi gledaoci, gledajte nas i u narednoj epizodi, pripremili smo vam razne zanimljivosti i iznenađenja. Doviđenja!